četiri nova nema po 2 metra. Bože, kad sam bila kako kolju. Skida se mu preko, doćera se i negdje. Sve bila noć, okupi se im sve. Istresa se im iza noga, čiste noga, klesna kraj. Da se snimi, jel to mi je već 3 godine kako mi to 4. godina. Napolje neću vući nikoga. Neću vući nikoga, izađite napolje, ljudi, ne može na toliko vas povući. Gospođo, doću po vas samo ako treba doći, ali ne može vas voziti. Poginit ćete, umrijet ćete, poginit ćete, kad ste živi, budete živi dalje. A doću po vas do ujutru, eto, do ujutru doći po vas. Živite ba malo, živite, ne morate sve vas povući, neće. Neće izlaz, pa neće vas čovjek put, niko. Pa šta se tu onda dža? Evo autobus dolazi za 10 minuta. Nemoj sine izlaz! Dolazi ovdje, evo stavljaju. Dolazi ba, ne mora on ništa. A mora onaj tam prva, ne mora onaj ići. Ne treba mi ništa. On ne smije, ne mora.
Umprofor je došao tu, nas vas objasnio, kaže sad će četnici, nemojte žene stvarati paniku. Mi smo došle tu i izašli, svi se preplašili. Kad su unišli, trojica se pomolile. Mi smo poskočili, on kaže nismo mi vaša vojska, da su biva kao četnici, ali ne bojte se, nećemo ženama ništa. Upitali su nas gdje su vam ljudi. Mi smo rekli ne znamo. Vide kad ostali su ovi starci, ali guza će ih zaplatiti. Jedan je ranjenik bio, kaže šta si zamotao nogu da mu suju majku valinsku, kaže sjecite mu je kad je skruž, da je ne ima nikako. I tada su otišli i posle su dovezli kamione i onda su donijeli našoj djeci hljeba, naša djeca jesu bila gladna, donijeli su sok, donijeli sve dok je srpska kamera snimala. A kad je se ta srpska kamera isključila, da je ostala, trebala je umproforska, onda su umprofor razoružali. I onda je trebala umproforska kamera da snima. Pošto su nas napali 7 dana i kad su nas tukli, naši su ljudi otišli gore da vidi s umprofor šta će nama, piše se pokolj, samo ništa više. Umprofor je rekao da su znali prije 6 mjeseci šta će se desiti za ovu. Mi više nismo imali kud. Mi smo se samo izgrili, žljubili, svi isplakali i krenuli i mi više ne znamo ni za koga. I šta se sad nama ljudima piše, to je gotovo. I u nas ima po 3 sina, po 4, sve to ostalo, mi ne znamo ni za koga. To su sve porodično zametene i ja ništa više ne znam.